Epa ljudi, dobar dan i dobrodošli u novi lounge hall. Ako budem imala bilo kakav kod za vas, ja ću da vam ostavim ovdje lepo da napišem, jer izgleda da mi nije zakačila. Morat ću ponovo da je pošaljem mail. Ljudi moji, Teodora iz budućnosti vam se javlja. Ja sam totalno skrenula sa uma da je sada novembar i da sada kreće Black Friday. Tako da sve što budete vidjeli u današnjem videu možete da naćete na njihovom sajtu sad već na sniženju. Neke stvari će biti snižene i do 70%. Ja ne mogu da verujem da mi je to smaklo s uma. A ceo video mičem, ostavit ću vam kod i zaboravim da je novembar i da uvek u novembru bude Black Friday. Samo da znate da kreće sale i da je u ovom momentu kad vi gledate ovaj video već sve snižen. Ništa, puštam vas da gledate video, uživajte, ljubim vas. Neću ništa previše da vam snimam o lounge-u niti da vam pričam, znate da na svaka 3-4 mjeseca radim video sa njima jer su fenomenalni, tako da idemo sada da vam pokažem sve ove setove. Ajde ovako, idemo malo kao veš, malo pidžama. Možeš tako, idemo mix. Laki, pa si sad našao da češeš kanđe. Pa ćeš ići? Laki je plaćeni glumac u ovom videu, jel tako? Krećemo. Prvo što hoću da vam pokažem, u pitanju je jedna pidžama koja izgleda ovako. Ovo je donji deo, struk je malo dublji, nogavice su skroz ravne i ono što je super jeste što, pogledajte, po cijeloj pidžami je ispisano lounge. Pidžamu imate u dve boje, jedna je onako neka bežkasta, jedna je malo više na sivu, ja sam uzela na sivu jer bež već imam, samo što mi je u Srbiji. Ostavila sam prošli put kad sam bila tamo. Uzela sam je u veličini S i iskreno je prelepa. Sad ću da vam pokažem i gornji del koji ide u dnu. Imamo ovaj topić koji ide kao top. Isto o sebi ima svuda ispisano lounge. I ono što je super jeste da možete da birate različite vrste topova. Imate ovaj koji je malo klasičniji, imate neki drugačiji, onako ima neke karneriće, baš je sladak. Međutim, ja jednostavno više volim ove ovako kao malo jednostavnije. Zatim, hoću da vam pokažem jedne čarapice koje su apsolutno prelepe u ovoj baby plavoj boji. Imate ih u dve veličine, ako se ne varam, manje i veće. Naravno, za mene idu veće jer nosim broj 40, tako da sam uzela ove plave. Jako su tople i bit će prelepe za zimu. Ja obožavam ovako da obučem džemper, helanke neke i onda te tako tople čarapice po kući. Pogotovo sad jer je jako hladno i cijela ova situacija sa grejanjem i cijel ovaj haos. Mislim da će mi dobro doći ove jedne tople čarape. A dobro će mi doći i još jedna stvar. Da je sad normalna zima, ide Teodora kao prošle godine, može da uključi grejanje na 24-25 u stanu, ovo mi u životu ne bi trebalo, niti bi ovo nosila. Međutim, ovo je sada i preko potrebno, jer je toliko toplo i divno. Ljudi, koliko je ovo mekano, u pitanju je lounge bademantil, koji je od ovog prelepog mekanog materijala kao ćebe. Kao ćebe, ne treba vam ćebe kad ovo obučete. Ja sam uzela u veličini SM. Ima SM i ML, ja sam uzela SM jer je onako podosta oversight, da kažeš. I čekaj. I uz njega se također dobije i kajš. Normalno, samo što sam ga ja izvadila, ali da znate da dobijete i kajš. Kad smo krenuli udobno, nastavljamo udobno, pa ćemo posle one malo i neudobnije, mada njihovo je sve udobno, ali kao neudobnije. Hoću da vam pokažem jedan set koji vam dugo vam nisam pokazivala ove setove zato što ih nisam ni uzimala jer sam toliko zaluđena Bear kolekcijom, onom pokazat ću naravno da sam uzela ponovo isti set i da ih imam već 5 u fioci, katastrofa. Htjela sam da uzmem ponovo ovaj jedan kao klasičan bralet, njihov sivi koji napred ima samo ovaj lounge logo. Uzela sam ovaj u veličini S i uz njega dođe i donji veš. Ovo je mekano kao duša. Ovako izgleda. U pitanju su klasične tangice, samo napred imaju lounge. Kad smo već kod Bear kolekcije, odmah da vam pokažem, znate da u svakom videu ovo viđate. Ja ovo kupujem čisto ako im se desi da nekad u životu prestanu da prave ovaj komplet, da imam u zalihama. Znači, verujte mi, ovo se kod mene samo pere, nosi, pere, nosi, pere, nosi, pere, nosi. Znate nešto me ovo podsjeća kad vam ovako pokažem? Podsjeća me na one topiće koje nosite kad urade devojke grudi, jel da? Kako me podsjeća na to, mada stvarno ne izgledaju tako, jako, jako lepo izgledaju i odlično vam dekolte naprave, iako nemaju žicu, fantastičan je. I uz njega
dođe i donji več, ovaj najklasičniji mogući, koji izgleda ovako. Verujte mi da treba sad da potpišem samo jedan top da nosim, jedan donji deo, to bi bilo ova dva. Znači, udobnost, level max. Imamo još jedan slip set koji se sastoji od ove pidžame, dugih rukava, izgleda kao košulja i premekana je. Dugih rukava na prugice. Na prugice! Veličina M. Uvek uzmem gornji deo da mi bude širi, ako su neki širi modeli u pitanju, jer, na primjer, onaj top, prvi što sam vam pokazala, da sam uzela veličinu M, verovatno bi mi bio širok, međutim, kad su ovako neke kao malo komotnije stvari u pitanju, uvek uzmem M, zato što znam da ne volim da me ništa steže dok spavam i obavezno uzmem M uvek kad je gornji deo u pitanju. I kao donji deo imamo shorts. Inače, ova pidžama se kupuje u setu, ne možete da kupite odvojeno, ali možete da birate veličinu. Veličinu gornjeg i veličinu donjeg dela, što je odlično. Što se tiče izgleda pidžame, samo gore imate lounge, ovu elastičnu traku i skroz klasičan shortsić. Njega sam uzela u veličini S. Sada moram da izdvojim samo jedan moment divljenja za ovu boju. Pogledajte ovo savršenstvo od boje. Znači, što se tiče ovog kompleta, ja ću vam pisati sve ispod slike i kako se zovu ovi kompleti, ali da znate da ću vam sve ostaviti u opisu videa, čisto da možete da odete direkt na sajt i također, ponovo vam kažem kod, ako budem imala, ja ću vam ostaviti. Komplet, hello, koliko je lepo. Evo kako izgleda komplet, vrlo jednostavan, ima ovaj rad napred, jako lepe detalje. Pozadi je isto jako jednostavan, imate samo ovu jednu trakicu po kojoj je ispisano lounge. Ja sam gornji deo uzela u veličini 34D ili evropski 75D. Evo kako izgleda donji deo. Ovako izgleda pozadi, apsolutno je prelep, uzela sam u veličini S. Ova boja, kad stavim self-tan, ja ne mogu da vam objasnim kako ovo stoji. Znači, baš sam isprobala ovaj set kad sam sve ovo otpakovala i moram vam reći, na svež odrađen ten, ovakav sam uzela i pokazivala vam u prethodnim videima i u ljubičastoj i zelenoj boji. Međutim, ljudi, ja sam malo da uzmem i ovaj crni koji je apsolutno prelep. Znači, toliko je jednostavan, a opet ženstven, divan, pravi onako damski set. Ovako izgleda korpica, ima ove neke prelepe cvetiće i ovaj jedan kao svileni deo. Pozadi je isto jako jednostavan, ponovo jedna trakica po kojoj je ispisano lounge. Isto gornji deo 75D ili 34D UK. Napred samo ima ovaj jedan kao lounge simbol. I također donji deo koji je san snova. I onda vam pokažem još jedan set u ovoj prelepoj roze boji, ljudi. Ja ne znam kako oni naprave sve ove detalje, je li to mašina radi ili kako se napravi da to sve bude ovako precizno i prelepo. Ja nemam komentar. Ja moram da prestanem da radim ove haul videe, jer ja sve što vam pokažem, ja samo mogu da kažem joj, bože koliko je prelepo. I svaki put kad izvučem, ja se oduševim. Stvarno već sam vam rekla da svaka osoba koja proba lounge, moje prijateljice, ja sam mnoge navukla na lounge, i svako ko proba je apsolutno oduševljen i treba mu svašta nešto novo za lounge sajta. Isidora mi je rekla pre, kada je to bilo, sve kad sam bila u Parizu, da je ona navučena na lounge. Da ona mora sve da ima sa njihovog sajta, jer je sve toliko kvalitetno i dobro, nemam reči. Tako da, verujte mi kad vam kažem da je sve prelepo, ja prosto ne mogu da se suzdržim. Ja kad vidim nešto, ja samo kažem, pa ovo je prelepo. Ali ovo je stvarno prelepo. Prvo boja, ova neka prelepa baby roze, ovi cvetići, sve je nekako savršeno uklopljeno. Ove trakice, pogledajte pozad, mašnice. Znači, Gledajte, samo ova boja,
divno. Što se tiče ovog gornjeg dela, on je u veličini 34D. Što se tiče veličine, najbolje bi vam bilo da uvek pogledate koju veličinu model nosi. Ako ste prosto na nekom prelazu, ne znate koju da uzmete veličinu, pogledajte koju model nosi, jer ja nekako po njoj vidim otprilike da li će to meni biti ok ili neće. I stvarno do sad jednom sam ja mislim samo pogrešila i to je to. I donji deo izgleda ovako, roze donji deo sa cvetićima. I pozadi ima ovu prelepu mašnicu, donji deo sam uzela isto u veličini S. To je bilo to, ljudi moji, što se tiče ovog haul videa. Nadam se da su vam se svidjeli ovi setovi. Jako mi je čudno zato što ceo video gledam u kameru. Trudim se da ne gledam previše ovamo desno u sebe, jer na onom, na onoj Canon kameri mi je gore ovaj ekrančić. I onda kad god gledam u sebe, to se ne vidi na kameri. Međutim, ovdje baš ili gledaš direkt u kameru ili gledaš desno. Nadam se da nisam ceo video kao luda ovako da gledam u kameru. To vam je to, ljubim vas, ako budem imala bilo kakav kod, ostavljam vam ponovo ovdje i u opisu sve možete da nađete i link do sajta, sve. Tako da vas ljubim puno i vidimo se u sljedećem videu.